Dobar dan svima, koliko vas ima? Nas ima četvero. Jel vas ima četvero? Da. Evo, bile smo ja i Jelena na ogromu, Raul se išao šišao. Daj Čukicu pokaže kak lupa. Dudu, dudu, evo je. Dudu. Ja i Jelena obrovama, Jelena da ti pokaže obrove. Predivno. Moje su još stoje, jer mene niš ne primi, jer sam tamna, pa onda boja mora stati sat vremena. Uglavnom, Nikola sutra je danas šišanje, pogledajte mu kosu, Niki. Grozna. On sutra ide, uglavnom, e sad, mi idemo za dva dana na more i moramo se spremiti svašta nešto i doma posložiti sve. Uglavnom, ali smo krenuli, gdje idemo? U American Food Shop. Ok, idemo u American Food Shop, ok, idemo, došao je navodno tamo Prime, jel Prime? Prime. Ok, tako da idemo sad u taj neki američki dućan. Tamo da mi to vidimo šta oni to žele isprobati žderati i to, tako da lagano, ajmo sad prema Amerike nešto shop. Evo nas stigli, čekajte me! Dobar dan, došli smo u američki dućan. Kako su ovo lijepe boje, ovo je predivna boja i ovo. E to sve američko. Nešto iz Australije, nešto iz Britanije. Jel? Yeah? Predobro. Evo, teta je rekla da je ovo iz Amerike, ja ću si ovo kupiti. Lijepa mi je boca. Onda mi se ljudi maknu. Dobro. Ajmo redom, šta ćemo? Ovo dođe 6 eura, u kojoj se ima fora. Ajde, uzmi onda. Uzmi ja. Pa uzmi, koliko to košta? 6 eura, ajde, uzmi pa ćemo probati. Šta je to? Šta su to? Sour patch, watermelon ili sour patch. To je za mene rovo. Tropiko. Pa da uzmite naš drugče da probamo. Ja bi ovo. Ko je? Uzela je Jelen. Sorry. Kaj je to? Gumeni bombon. Hoćemo uzeti? Daj fuj. Daj, ja i Raul ćemo. Coca-Cola. Daj odmah. Da, na život bi mi se zgradio. Ne. Da. Znaš koliko je to kalorija? Ajde čips, koje ćeš? Ne, ja bi takise. Jelke, nismo te takise jeli u Španjolskoj? Da, pa jesmo. A kaj je ovo tu dole? Dobro, uglavnom ovako vam to izgleda od prilike. Kakve su te pahuljice? Ne, ništa. E, to moram. Mama, mogu ovo. Kaj je to? Ono za američko, ono ulje. Uzme, ajde, uzme. Kaj je ovo? Gle, kak je ovo fora? To je neki tepa. Mene su, ja gledam bočice koje su mi lijepe. Mama, ja sam si ovo. Ovo su jako kiseli bomboni. Ajde, budemo ja probali. Ja mislim da su najkiseliji. Oba to je. Jelena, zakaj ovo ne probate? Mama, gle. A ovo? Kaj? Ajde, to je onaj američki. Da, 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 ima si uzela. Ima i koji si još uzela? Ne znam, ima ovaj tu neki. A kaj nije ovo najpoznati? To je Reese's, to ti je i ono kaj imaš i u žabcu, ono kaj mi jedemo. Aha, taj onda nećemo, taj jest. Ne, pa ja bi ovo. Ajde. A kaj je ovo? Ovo. Da, ovo gore? To. Da. Ispano, ne. Čekaj, stvarno niste... Gledaj, to smo sve kupili. Da, još Prime. E, a jeste stavili moj ovaj... Koji, sok? Da. A ne znam gdje si ga ti bila stavila. To na blagajno. Ti kako je svoj. Da, to je moje, da. Ti ga staviš na blagajno. Ja ću ovo uzeti. Znaš, ti toko kad ti snimaju one... Ne, meni jedan. Sto stvari pod sketle. Ajde. Ne, uzet ćemo jajnike s kebisa. Dobro, sve pogledajte da niste nekaj zaboravili. Da, to ću pravi. A tu nema one fante kaj smo pili u Beću. Se sjećaš, Raul? Neću ovo. Ajme, kak je lijepo, ne, ovo je lijepo. Čemo uzeti da pravim? Doći sad da ti pokazam. Ja neću pokazam. To slobod sigurno ne izvorni lijepo. Uglavnom po ovo smo samo došli kao... E, da, da, ovo su, ova je fina. Ova je fina. Tu mi uzmi još jednu, Nikolas. Ovu tu želim. Iako je ona trula višnja najfinija. Ali tog nema. E, ovo smo mi pili isto. Predobro, uglavnom ovo su sladolede. Mislim da je to klasika, neko nam pojma. Ok.
To ti je fino. To. To ti je fino. Da vidim, kaj ti je kupila? Ovo tu bila. A, da. Smo mi god, mi smo potrošili sigurno tu 100 eura, ali dobro. Ne, evo, nema toga. Kaj? Vjerojatno od okusa, neće. Aha. Jesmo mi sad gotovi, jesmo sve? Ne, super, pa mi ću pitati tetu. Jel ima one ljigave koje se uvučeš, ono pa se zadaviš? Pa pitaj tetu. Nema. Kako znaš da nema, pa pitaj te. Kaj da se kaže? Pa to bi trebalo i ono, tolerancija muka. Jesmo gotovi. Ne, a čekaj, kaj je ovo sa drugčije Pringlesi? Da. Koja je razlika? Hamburger. Nismo tati ništa. Medi se, pisali krasno. Jo, torta mi lijepo izgleda. Ne, hvala lijepo, rekli ste da je odvratno. E, teta, mi ćemo i prime uzeti, dva prime, ali tako? Ne, tri. Dva prime ćemo uzeti, ona je rekla da je prefuj. Uglavnom, to je to. Da, idemo mi sad, to teta neka. Teta, molim vas, i ovo vam je moje, samo sam pol popila, sam već ožednila. Pa je tiktokerica, pa onda da to... Meni kaže čerka, da me može biti sram koliko ljudi dođe ovdje poznati, a vi ne znate, nema veze, ma ne, pa ne trebate vi. Znači, kad je došla ona Mimi make-up, aha, znam, ona je nepoznatija. Znači, ona je mene tako pljuvala. Kako ti ne znaš? Je, ona je baš poznata. Znači, ona dolazi svako malo. Ona je najjača. Ja nemam pojma. Onda dobro, vi ne gledate TikTok i ne. Paulina. Evo ga, sve smo potrošili. Baš me zanima koliko ćemo novaca potrošiti. Sad će nam teta reći. Jesmo? Koliko smo došli? To nismo uzeli. Elen, daj jednu. Elen, daj jednu. Daj, a jesi? Nisi okay, uzela. Nije te uzela. Kako svađa, evo još jedno. Ima tu stanu još ovo već. Ok, nećete onda još jednu reći. Nek nose. Evo. Dobro, to je to, sve su natrpali. To ćemo sad ići isprobati. Cijena je? 101,21. Odlično. Njima face ko ono, nije im dobro, a ja platila 101 euro. Znači, meni nije dobro kad ova vrećica. 101 euro. Znači, what the fuck, okej, okay, nema veze. Kaj je on stao nasred puta da ja ne vrem proći? Jesi realan ti? Mater, još ovak živčano me nađe. Uglavnom, 100 eura, okej, okay, nema veze. Ja sad sam rekla, znači kada ću vas opet upeljati tam nikad. Uglavnom, idemo sad to doma, idemo to sranja sva isprobavat, nešto, uglavnom. Ti ćeš samo gledati. Dućan je slatki, sve to, meni to niš bez veze. Ne znam, razveselila sam se toj Fanti. To je to, ićem drugom ovo. Ja se dam gledati da pol tog uopće nije fino. Dam se gladiti, tak da sad idemo doma i to ćemo sve otvarati, isprobavati, bla bla bla, tako da ajmo. Da, evo Ellen prvo isprobava. Ima. Ovo ima nešto tako. Kaj nije fino? To je sirup za palačinke. Ellen, nije fino, 20 eura smo to platili ili koliko već? Aj, ja ću sad ovo probati. Ja ću ovo probati. Ajde, jedno po jedno. Ja idem ovo probati. Žive li youtuberi? Ja živim da probam. Ajde, gledaj ovo. Već se ne režim. A to je za sve. Ajde, očeko. Ja bi. Ovo vam je ko čunga lunga. Mama, uzmi. Ko čunga lunga. A moraš negdje staviti mobitel, ne smiješ ti, da si ti vidiš. Ajde. Evo, tebi rolovi, tebi. Prekisalo. Ovo se može i ovdje. Ovo je prekiselo. Ljudi, poslije je okej. Okay. Nemo pa, škaru donesi odmah. Ne znam ti. Čekaj, su ovo sad na kraju žvake? Nemam pojma. Candy, to su bomboni. Prvo su kiseli bolesno. Bolesno su kiseli. Mama, a sad su okej. Okay. Dobro, nemo. Te ima i ove. Evo svađa krema, tako mi se one uvijek svađaju. Ove nećemo sad otvarati, to je isto. Ne, to nije isto. Da li probam, mama? Ajde. Mama, da li da normalno ili da zagrizem? A kaj je to? Daj prvo mi objasni kaj je to. Prvo mi objasni kaj je to. To ti kao neki unutra sok možeš ovako pit, a možeš ga i zagrizi. To je za kupanje.
Ja idem prvo to ovom. Kaj je to? Rau. Čekaj. Čekajte li? Čekaj, tata nije tu s nama. Ajme, mam se ovoga da je doma. Pa ne, možeš dajit sve u usta. Da. Pa da. Kako je ovo? Ovo je mentalno. Ono. Znači ono je kod da jedem samo od izis. Evo ga, je. A niste rao da sve puhne nikome, sad to pobriši bilo. E, a faca moj? To je onaj kikiriki, znači. Jel' fino? Aha, ovo je tudi raspuka. Ko svinje. Probaj fino, ja ovo počnem ga lungam. Znači, okej, okay, ovo... Ne, pa imaš tu ako hoćeš. Je fino. Idem ja probati. Čekaj, to toliko se to htjela, da je bila manja neke opcije. Pa dobro, budem ja to. Možda ću s palačinke, okej. Okay. Nisam ja. Nego koje? Ti. Ajde, probaj. Evo ga. Ovo tu, znači... Jedan, daš mi još jedan? Ne, kupili ste se kaj. Ja sam želio ovo kaj, kupala, ovo. Što si ti kupala, ovo, dobro. Ko je? Ovo tu kaj. I ovo si, da. Da, jasno je. Aha, ajde sad ti. Ja sam da ću ja čekaj, joj, pa ovaj telefon. A moraš malo da se javi? Da, moraš ti jes tamo, sjedneš pa mi se tu. Pa sjednem se tu, a on, njemu se teško pomakne. Ja sam te probala već kod Marka, mi je dao... Aha, to je ovo kaj si ti kupila, uglavnom to je 16 eura, to je sve unutra. Šta je to unutra? To su kao sokovi. Okusi. A okusi, sad ćeš to ti roknut. Smo ovo probati. Ja se bojim radijaparatića. Ne trebaš te bojati radijaparatića. Pa da, mi su isti svi. One tamo smo probali, te ne smo. Kaj meni? Za meni. Ček, ja sam 100 eura potrošila da bi vi svi rekli da niš nije fino. A ovo ne znam da si još otvarila, to bi... Ti, ja bi čitao se probao. Dobro da je stavio, ja sam se nisam nikad probao. A čije je ovo? Moje. A to je ovo tu kaj smo probali? Ne. Ja idem probati ovaj plavi. Evo, ajde. Nisam kupili neku čokoladu, ne? Ja ću vidjeti. Ja, ono, ajmo ovo, pa jelim, da si išao. Dolarima, ali... Ajmo ovo sad probaj. Kaj je to? Ajme, kak je... Lijepo, ovo je jako lijepo. Kaj bi ja sad trebao reći nešto, je okej. Okay. Dobro, dobro. Kao guma. Dobro, pa vidim Nikolas. Dobro, ne vidim. Mani fel. Ja inače ne volim bombone, znači nikakvu varijantu bombona, tak da... Al ga žderete. Jedini bomboni su mi fini rondonce i to je to. Kako da. Je to? Dobro. Da vidim. Kaj je to? To su isto bomboni. Kaj su to sve bomboni? Daj tu. Uh-huh. Uh-huh. Ne nam ovo je moje, da. Ovo vam je ko... Ovo si probali, tako da. Ovo tu. Ja čito se ništa. Vam je ko cedevita bomboni. Tako, jel tako? Cedevita bomboni. Evo. To vam je ko cedevita. Ja čito se još nešto probali. Ja ovo nije loše, ali ja ne volim bombone, pa onda Ellen kaže da je okej, okay. Si probao? Kak je tebi? Kaj to? A to je za Raula. Kaj to jedemo? Čitos se, kaj to? Čitos. Gdje ste mene ovdje? Pa to mi je već okej. Okay. Ovo je okej. Okay. Daj mene ovdje. Meni je to fino. Pa to smo jeli u Španjolskoj, kad nismo sve moguće, tako si kad smo išli, zato smo i kupili 10, ne? Ovo nije loše. Ja još mislim nije da je bombardnik. Nisam ni ja ovo probao. A kakav je ovo plavi sok? A to ti je, ja sam to pio u Poljskoj. Ali ja sam htio onaj drugi, ovo nije isti koji je onaj spojak. A to je tako. Ajde. Ovo nije okej. Okay. Ja ne znam kako se ovo otvara. Evo mogu da dam. Ajde probaj. To su tako, kakvi su? Da, i sam da gledam. Znaš kako je to ljuto, e? Ljuto? Da. Evo nije ljuto, ne ajde, mogu podnijet. Znači poslije kad to pojedeš će ti goriti usta. Bio, nije da. Ljuto. Ok. Znači meni to odvrtno. Nije kurac. Prafimam. Eto, ja sam ti rekao. S vode. Jedan joj zato što je tvoje cijelu tu. Imam. Mama, ja, slušaj. Se. Mama, slušaj. Jedan čovjek ti je pojao cijelu takvu veliku vrećicu i umro je. Umro. E.
Hoćeš probati jedan? Kaj je to? Nemam pojma. Ajde. Imaš svoje. Pa dobro. Morate sve probati zajedno. Pa da, ti ove čisto i to. Isto se kupio sve. Kaj ne? Hej, balerina. Mama, kaže on meni to si kupio za sve, a kaj je ovo njegovo? Isto, sad ćemo to sve. Onda ćemo i tvoje šaure. Ali to su sve probali, jebote bombone. Mi smo samo bombone kupovali. Pa kaj imaš kao meso neko? Pa ne, ali ono, nijednu čokoladu, čipseve, niš nismo, ono. Ja se jedan spremam za rožnom brzo. Jesi ti sve probala? Da. Hvala vam. Ovo tu nismo ovakvili. Kaj je to? Nemam pojma. Kiseli bomboni. Meni po do mesta, su. I ovo ne mogu to. Dobro, okay. Čekajte, ljudi, ja ne mogu ovo otvoriti, ne znam kaj nije. Da li smo mi išta kupili da nam je u ovo fino? Ovo tu je fino jako. To su jedini drugačiji koji nismo probali. Jesu. Nismo to probali. Pa mama nije ni jedna. Imaš i ti tako? Ne, moji su drugačiji. Isti. Pa i oni od Elon su isto drugačiji. Pa, te smo probali. Mama. Ja nisam. Jesi, Nikolas, isti s koji zove vrećice kad imam Milleru. Jebem ti. Daj da provam ovo tu. Kaj je sad ovdje pisala? Tako smo narodno hvalili od kuće. Ja sam ovo kupio da probam, ali ovo nisam pravila. To ti je kod sedevita bombon. Kod sedevita bomboni. Već, to ti je to. To je toliko sitno sve. Odvratno nešto. Znači, to je sve toliko kalorično da nije niče da su ti Amerikanci tako svi nešto debali. E da provam, pa nisam baš da mirišim. Kako se to zove? Cheetos, isto kao je ono Ellen, samo kao ovo ljuti. Ovo je ljuti, opet ljuti. Kaj ti voliš ljuto? Ovo volim zato kad nije toliko ljuto. Ali nema baš neki okus. Je li ljuto, mama? Jako je fino. Nije ljuto. Ali jako fino. Mogu? To mi je fino. Da. Meni je to fino. To je jedino po kaj bišla. Tam baš je onak malo drugčijem žiru. Idemo sad. Ovo znate već svi kaj. Kaj je to? Ja ne znam. Sour Patch Kids. Ne znam šta je to. Sour Patch Kids. To ti je onak kaj sam želio da mi i Matejica kupi. Aha. Ja samo pravim preostaje, a to budite na TikToku. Evo. Bolje da smo kupili one velike za 11 eura, jebote. Evo ti svaka vrsta. Plavi je najgori, znači ljudi, meni je plavi najgori. Evo tebi svaka vrsta. Ne bi ja, to su bomboni, evo jedan ću probat. Može. Ne volim, ne volim ona. Znači, ovo je kic. Tebi to ljuto. Ljuto. Kisala. Malo. Nije loše. Ovo je kic, ali u Americi ima da ne piše kic. Znači, ti su još kiseli. Da. Nije, ovo nije loše, ja ne volim bombone. Pa meni svaki bombon ljigavi akli. We got prime, boy. Aj ovo probaj. Aj. A ovo tu je kao ovo od Raula, Exotic, to nemaju, to neću ne probavati. E, trebali bi snimiti onaj sound video. We got prime, boys. We got prime. Aha. Ima. E. Čini su ti bombone, stvarno voliš takve bombone? Ja Milleru i kuje kupujem. Jel? Ovo mi sad, ti jedi ovo, tebi kako. Hajde pomiriši. Isuse. Fin. Ima okus po nove cedeviti. Da, ono je Fanti plavoj. Ali ima jako čudan okus. Da. Žut je najbolji. Ali to je sve u nekim okusima, onako specifičnima. Ali ovo... K'o da nema okus? Ova tu je najbolji. Ajde ti probaj taj koji to pokažem. Ja sam to već probao u Poljsku, meni taj ne bolji.
Jel? Ne znam ko bi ovo. Dobro, fino. Ne znam ko bi okus bio. Ne. Znaš kaj, ja ne bih htjela to ni probati. Da, znam. Da. Kao. Nije pravim, boys. Nije pravim. No, mislim da daš 100 eura i ništa ti jebeno nije fino. A to smo dali u onoj Barcelona. Strašno. Za one male. Da. Meni je ovo to fino. Zeleni nisam probao. Kad ćemo pravim probati? Ne znam. Hajde ti ga sad isprobaj. Daj čaši se mi da je to pravim. Ne, ja sam probao ovo. Ja sam isto sad probao. Ne, ovo je sam, ne pomuniš, bilo u roku dva dana, sad ga popite, nećeš. Evo ti malo zelo. Hajde. Daj, tu stavi kako ću vamoš. Evo, imaj. Halo? Ok, nećemo to za TikTok, onda se... Čekaj, samo da se ja slikam spravim. Da, da. Ti budi. Izvinjim. A da, jebote kaj sam stavio ovaj blicu. Ovo je fino, jebote. Ovo je fino. I još jedno normalno. Ej, balerina! Zatim se biram. Nije da bih potrebi. Se bože, kako jedan 100 euro, polo svijet nije bilo. Dobro. A imaš ajde. Puno unutra. Nema. Gdje mi je ovo? To je što malo. Mnogo što nije. Gdje meni ta malo šalica da probam? Ajde prvo mama proba, Nikolas. Ajde pomeriš i sam. Mogu ja isto pomeriš. Isuse Kriste, dragi. Jesi to me usudio mi probat, a bo meni ti, Nikolas. Gdje prvo mama? Dosta, kaj se lud. Ok, prime on. Nije, to je toliko slatko. Ne, tebi će biti fino. Neće mu biti fino. Pa neće mu ima okus. Požvakačama, Nikolas. Ali to će ono ko neka kemija je. To ti je Red Bull, ajmo reći. Pa nije. Manje. Ali je fakat... Blah. Ali lepo, neke kemije koje ima okus. Red Bull? Da, nešto. Red Bull isto požvaka. Da, nešto, da. Tak, neka je ona. I poslije toga kad piješ ne smiješ. Uglavnom, kaj mi nam se od toga svega svidjelo... Mama, kad ništa. To popiješ ne smiješ i strče poslije toga. Znam, da. A mi to sve strče pa nećemo popiti. To je to uglavnom, evo ga. Poslije svega smo... najviše nam se svidjelo... Pečkice. To, a? Kaj se ti podrigimo sad? Policio, pardon. Konnichiwa. Uživajte u videu. Eto. Uglavnom sve smo probali, potrošili pare, da smo se oduševali, nismo... Još nismo gotovi, stiže iz Amerike, naružba. Da, dobro, to kad stigne, uglavnom, eto, to je to. Ne znam kaj bi vam rekla, navodno je zeleni prime najprije. Pusam! Pusam!